E, mama, evo tu s Rajom. Gospodjo, da. E, Erip je sa nama, ne brinite. Da. Pivu? Ne, ne, pije on pivu. Prijatno. To mi je mama, volim je. Pa volim ja svoju staru, pa ne moram da se čujem sto puta. I da završim, kažem ja, Afroditi, imam šemu za tebe kad zaustavi me policija, kad ono, ne bojiš, Glogovac. Ne bojiš, Glogovac, glumac. Da, da. Kako ti nije sramota da lažeš, pa ti si Zevs. Daj mi jedan nektar, ubij me ovaj kosti. Glogi! Pa prepao sam te, a? I bogovi se plaše policije. Nije samo za bogove. Nektar. Pravo pivo. Došao je Nebojša Glogovac, naš čuveni policajac.